A nekoliko stotina učesnika iz Velike Britanije, Sjedinjenih Američkih Država i Australije u narednim godinama primiće eksperimentalnu vakcinu protiv raka. Prvi pacijent koji je primio ovu vakcinu ima 81 godinu i boluje od raka kože. Da li je ova vakcina možda nada za sve obolele od melanoma ili su preventiva i rano otkrivanje malignih promjena na koži i dalje najbolji put do zdravog života? Zato je danas sa nama Savo Pilipović, predsjednik Udruženja pacijenata Srbije, a u goste smo pozvali dr. Aleksandra Damovića, dermatovenerologa. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, ja bih prvo, Savo, ako se slažete, krenula od doktora. Naravno. Evo, rekla sam i u najavi za ovu vakcinu, koja je sad doduše u eksperimentalnoj fazi. Da li možete da mi kažete nešto više o ovoj vakcini? Pa, ta vakcina u stvari već prošla drugi korak studija, znači ona je u trećem koraku studija, znači vrlo blizu je toga da počne da se koristi. I ove firme koje to rade, ja neću pominjati koje su firme, da nikog ne reklamiram, tvrde da bi široka upotreba mogla da krene negde ove godine ili čak 25. godine. U stvari, o čemu se radi? Tu se ne radi o konvencionalnoj vakcini, one koje mi znamo do sada, nego se radi o terapijskim vakcinama koje se koriste zajedno sa nekim drugim imunobiološkim lekovima. Te vakcine u stvari treba da obuče, disciplinuju, kako god hoćete, imunološki aparat da može da prepoznaje one ćelije koje imaju DNK defektan i da ih uništavaju. Jasno. Naravno, to je jedan deo lečenja, drugi je taj imunobiološki i na taj način se dobija pravi efekat. U studijama koje su rađene do sada i kliničkim ispitivanjima koje su rađene do sada su pokazale te vakcine jako dobre rezultate. Tako da možemo da verujemo da je to jedna dobra stvar. To je vakcina koja je bazirana na informacionom RNA. Tako nešto se koristilo i za koronu. Vakcina korone. Tako da smo se onda i čudili kako je to odjednom nastalo. U stvari je nastalo to što se već jako dugo radilo na tome. Tako da, verovatno, u perspektivi ćemo imati zaista jedno kvalitetno lečenje takvih pacijenta. I sad, dok se to ne dogodi, mi dalje pričamo i insistiramo na toj preventivi koja je zapravo najvažnija. Doduše, ova vakcina se odnosi na sve karcinome. Vakcina je u stvari više namenjena onima koji su oboleli, oni koji su hiruški lečeni, pa se na njih onda primenjuje ta vakcina. Ono što je kod te vakcine ispalo dobro, to je da se udaljene metastaze jako dobro mogu lečiti na ovaj način, što je jako dobro. Jer treba znati da je maligni melanom jedan tumor koji ima izuzetno veliki potencijal za davanje ranih metastaza i udaljenih metastaza. Znači, kada se na jednom mestu na koži dijagnostikuje veoma mali tumor, vi već negde daleko možete imati metastaze tog tumora. Pa da li je to možda razlog zbog čega ovaj prvi pacijent koji je izabran za ovu eksperimentalnu vakcinu, upravo pacijent koji boluje od raka kože? Pa da. E, dobro. Kada govorimo o statistici u Srbiji, kakvi su nam tu podaci? Hoćete vi, Savo? Pa, podaci su katastrofalni. Dakle, nama 700 ljudi otprilike godišnje oboli od melanoma, preko 200 premine, ali ono što je jako loše, to je da se ljudi kasno javljaju doktorima i da onda imamo tu jednu crnu statistiku koja kaže da smo po oboljevanju negde u evropskom proseku, negde smo u sredini, ali smo na samom vrhu po smrtnosti, ne samo od melanoma, nego i drugih malignih bolesti. I sad je tu taj problem, mislim, prvo nedostatka prevencije, iako sad u poslednje vreme radimo na tome i priča se i posle COVID-a smo nastavili, još uvek nije dobro organizovana prevencija u našem društvu. A drugi problem je u tome što se ljudi plaši idu kod doktora. Na to se onda sve nadoveže i da to kad odu kod doktora, tu situacija, nažalost, nije sjajna. Svi znamo da naš zdravstveni sistem nije baš idealan, da nemamo ni dovoljno lekara, ni dovoljno sestara, ni dovoljno lekova, ni mnogo toga. Radi se puno, stvari se polako popravljaju, ali se popravljaju previše sporo. A s druge strane, kad je melanom u pitanju, svi znamo da nismo uspeli dovoljno dobro da rešimo pitanje solarijuma, da se ljudi sunčaju na leto i na proleće. Sve onako kako ne treba. Dakle, rade tačno ono što ih molimo da ne rade. I to je jedan veliki problem. Dakle, ako većina populacije ne prihvata
savete lekara, je pustimo nas pacijente iz udruženja, ali ne prihvata savete lekara koji kažu, ljudi, nemojte se sunčati u podne, nemojte se sunčati kad je sunce u zenitu, to je opasno, može doći do pojave raka kože, melanoma ili nekog drugog tipa, nije bitno. Iako ljudi to rade i pored toga, onda mi zaista imamo jednu vrlo nezgodnu, tešku situaciju da sprečimo oboljevanje velikog broja ljudi od tih karcinoma, a to nam pravi veliki problem jer ovi lekovi o kojima sad govori dr. Adamović i lekovi koji su već upotrebi, na primjer, za melanom i neke druge tipove malignih bolesti, su veoma skupi. I naše društvo nema dovoljno mogućnosti da plaća lekove za sve pacijente. Mi imamo nedozvoljeno veliki broj pacijenata po glavi stanovnika. Mi moramo da smanjimo broj pacijenata. Znači, jedini način da to uradimo jeste da... Jeste tako što kažete ta preventiva, ali ja bih voljela da mi pojasnite u kom smislu preventiva. Rekli ste da se ljudi ne javljaju na vreme. Mislim, bilo kakva promjena na koži je teško uočiva. Dešava se i da ja ili bilo ko dođe kod doktora posle u nekom određenom trenutku i da na moj koži sve izgleda savršeno dobro, ali da se onda detaljnim pregledom utvrdi da je to nešto, taj neki mladež je maligan. Maligno je zapravo. Jeste. Šta je tu zapravo? Postoje dve vrste prevencije. Postoji primarna i sekundarna prevencija. Dakle, kad je melanom u pitanju, imamo jasnu primarnu prevenciju. Dakle, nemojte ići u solar, nemojte sunčati i Bog da vas vidi ovaj. To je jasno. Ali bez obzira na sve to može se dogoditi da mi imamo neki malignitet, ali da to uopšte ne vidimo. I sekundarnu prevenciju koja nije vezana direktno za rak kože, nego vezana za naš život. To je, kako to sad vole da kažu, zdrave životne navike. Dakle, mi kao društvo, to je veliki broj pojedinaca u našem društvu, jedemo pogrešno, puno pušimo, puno pijemo, stalno smo pod nekom vrstom stresa, stalno neko ima lepšu devojku od nas, ima neko skuplji auto od nas. Mislim, ja razumijem da je to malo posledice činjenice, živimo u relativno siromašnom društvu. Ali morali bismo malo drugačije da se organizujemo kao društvo i da shvatimo da nije sva sreća u tome da li imate skuplji ili manje skup auto, da li imate situaciju da možete da gledate televiziju 24 sata dnevno. Znači, moramo malo da izađemo u prirodu, moramo da se šetamo, moramo da živimo zdravije, da bismo onda i mi bili zdraviji. To je jasno. A i da odvojimo vreme za taj preventivni pregled koji bi trebalo da se događa koliko često? Mislim, jednom godišnje, jednom šestnice. On ne bi trebalo da se događa često. Dakle, za rizične grupe on bi trebalo da se događa jedan put godišnje. Koji su to rizične grupe? Rizični pacijenti su pacijenti koji imaju veliki broj mladeža, koji imaju svetlu put, koji imaju genetsku predispoziciju da neko u njihovoj porodici ima rak kože, koji imaju pege od sunčanja, od ranijih opekotina. To su uglavnom ljudi koji spadaju u rizične grupe i oni trebaju jedan put godišnje da odu kod lekara da se pregledaju. Recimo, moj sin jednom godišnje odlazi kod doktora, se pregleda i ako mu nije ništa. Svi ostali ne moraju ići na te preglede, dovoljno je da vrše samo preglede kod kuće. Pa ako uoče nešto, da onda odu kod lekara. Šta je problem? Problem je što većina naših građana, nažalost, i kad uoči, ne ode kod doktora, jer se plaši da će mu doktor nešto naći. Jeste, evo, doktore, vi možete se nadovežati iz vaše prakse. Koliko vama dolaze ti ljudi? Da se nadovežem, ovo što je gospodin rekao, vidite, mi imamo sistem zdravstva takav kakav imamo. Imamo primarnu zdravstvenu zaštitu. Za sve svoje promene u zdravstvenom stanju, bilo koje, kome se naše građane jave, pa svom izabranom lekaru. Da li je prehlađen, da li ima ritmiju, da li je, a on će otići tamo. Znači, on mora da se skine, on mora da malo slušamo srce, slušamo pluća, pipnemo trbuh i tako dalje. Kada je dermoskopija počela da se radi neke 2004. treće, četvrte godine, mi smo u zavodu tada shvatili, pošto smo i mi deo neke primarne zdravstvene zaštite, da i kod nas se dolazi isto bez uputa, samo sa zdravstvenom knjižicom, onda smo, ja sam bar shvatio, da mi treba da se povežemo sa domovima zdravlja Beograda. Jer je tu najveći priliv pacijenata. Pacijenti kad dođu i kažu da ova promjena nije takva i takva, vrlo često imamo velike probleme. Da ne kažem da je beznadežno, ali velike probleme. Znači, treba naučiti lekare opšte prakse, treba naučiti čak sestre u domovima zdravlja, laborante u domovima zdravlja koji vade krv, pa one mora da skine ruku da bi izvadio krv. Znači, sve ona polja gde oni mogu nešto da vide, oni moraju biti obučeni, da mogu prepoznati
sumljive promene. Neće oni postaviti diagnozu, niti se pledira na to da treba taj dom zdravlja da postavlja diagnozu. Ne. Oni treba u svom redovnom, svakodnevnom radu da mogu da prepoznaju neke promene koje mogu biti sumljive i mogu i poslati odmah nama, pošto smo mi jedan sistem beogradski, a mi ćemo uraditi dermoskopiju i dalje, ako treba, tog pacijenta slati. Jedno vreme smo imali zaista divnu saradnju sa domovima zdravlja, ali to je zahtevalo od mene i još nekih mojih lekara da obiđemo te domove zdravlja, da držimo predavanje tim lekarima da bi oni mogli da shvate šta treba da rade i šta treba da prepoznaju. Mi smo, recimo, te prve godine planirali jedan mali broj dermoskopija, jer smo mislili da veći neće biti. On je bio 7-8 puta veći, zahvaljujući tom radu na terenu. A zahvaljujući tome, mi smo našli one tumore maligne, znači onaj melanom, kako mi to kažemo, in situ, znači onaj koji nije probio bazalnu membranu. To je cilj cele te stvari. Da nađemo one melanome koji nisu probili bazalnu membranu i nisu mogli dati metastazu. Tada kad se operiše pacijent i ukloni taj melanom, prognoza je izuzetno dobra. Znači, sav taj rad o kome ja pričam je na traženju onih melanoma koji su tek počeli, tek se javili, da smo ih na vreme uhvatili i omogućili tom pacijentu da se izleči i da ima sasvim normalan kvalitet života. To mislim da je to jedan osnov preventive. Znate, dermatolozi moraju da uče pa da uče i moraju da se sastaju povremeno, da izmene svoje iskustva. Ali ako nemamo jedan širok front koji će držati pod kontrolom sve one promene koje pacijenti ne vidu i ne prepoznaju. Jasno, i zato smo mi danas zapravo ovu tematiku posvetili, ove tematici posvetili svoje vreme. I gospodo, vam hvala najlepše što ste bili gosti 150 minuta. Negde zapravo mi smo ovu priču iskoristili kao povod. Ja kažem da pričamo pre svega o toj preventivi i mislim da ste dosta stvari pojasnili i da jednostavno i ne dođemo u situaciju da moramo sutra prijemo ovu vakcinu. Hvala vam najlepše što ste bili gosti. Hvala vam.